košarkaši Pirota u završnicu prvenstva ulaze s ciljem da se plasiraju među prvih pet ekipa u ligi. I pored problema koje su imali tokom ove nedelje, u Niš odlaze da se nadigravaju i ostvare novu pobedu. Tu je i dodatni motiv. Konstantin je u jesenjem delu prvenstva pobedio u hali Kej, pa se treba revanširati Nišlijama. Ove nedelje posle one utakmice sa Žarkovom i onog fenomenalnog ispraćaja sa Lazara Rašića, da kažem, smo imali dosta problema. Evo, kao što vidite, i sad nismo u punom sastavu na treningu i ovom jutarnjem. Filip Stojanović ima povredu, Strahinja Stanković ima povredu, Samir Mukanović je bio bolestan, tako da dosta problema da napravimo jedan roster. Međutim, nikad nismo tražili alibi, nećemo ni sada tražimo alibi, sigurno idemo da igramo protiv odlične ekipe Konstantina. Ekipa Konstantina, spoj mladosti i iskustva, kao što ste rekli, nekoliko vrhunskih prvoligaških igrača, kao što su Vlada Veličković, playmaker i Guđić na poziciji 3 i 4. Dušan Filipović, naš izuzetno dobar šuter, je kod njih. Međutim, mi smo se već dogovorili kako ćemo, šta ćemo da branimo, tako da sigurno idemo na pobedu kao i uvijek. U poslednje dve utakmice veću minutažu dobili su mlađi igrači Đorđević, Stanković, Stefanović. Iskoristili su je na pravi način. Dimitrije Đorđević najavljuje novu pobedu. Konstantin je veoma dobra ekipa, trenutno su iznad nas na tabeli, ali mi imamo dogovor sa trenerom da pokušamo da pobedimo sve do kraja, tako da idemo na pobedu, naravno. Sjajno si odigrao posljednje dve utakmice, pametno koristiš minutažu koju dobijaš. Naravno, ovo je sad period gde mi mlađi treba da igramo i treba da se dokazujemo, i to i radimo i pokušamo da to radimo na najbolji mogući način. Još jedan iz mlađe garde, Strahinja Stanković, neko vreme igrao je u Nišu. Dobro poznaje protivnika i on je optimista pred ovaj susret. Pretpostavljam da će biti jako tvrd meč, da će biti tu dosta neizvesnosti. Ekipa Niša je dobra ekipa, imaju dosta selektiranih igrača. Tu su igrači koji su igrali u Zvezdi i u dosta drugim dobrim ekipama, tako da svakako mislim da će biti biće jako utakmica baš. Očekujemo pobedu. Naravno, nadamo se to. Dimitrije, Vlada, ti sjajno ste iskoristili šansu, očekujemo da do kraja sezone praktično eksplodirate i pokažete. Takođe, dajemo sve od sebe, treniramo jako i to je, ja mislim, i ključ ove dobre igre. Utakmica 23. kola druge lige, Konstantin Pirot igra se u Nišu u subotu od 19 sati.